Zdravo, draga deco! Danas ćemo pričati priču Veoma gladna gusenica, koju je napisao Eric Carr. Obasjeno mesečnom jedno malo jaje ležalo na jednom listu. Jednog nedeljnog jutra toplo sunce izašlo i pop! Iz jaja je izašla jedna mala i veoma gladna gusenica. Počela je da traži hranu. U ponedeljak je progrizla jednu jabuku, ali je i dalje bila gladna. U utorak je progrizla dve kruške, ali je i dalje bila gladna. U sredu je progrizla tri šljive, ali i dalje je bila gladna. U četvrtak je progrizla četiri jagode, ali i dalje je bila gladna. U petak je progrizla pet pomoranđi, ali i dalje je bila gladna. U subotu je progrizla jedno parče torte, krastavac, lizalicu, mafin, jedno parče pite, salamu, jedno parče sira, kobasicu, sladolad i jedno parče lupenice. Te noći mnogo joj je boleo stomak. Sljedećeg dana je ponovo bila nedelja. Gusenica je progrizla jedan fini, sočni zeleni list. Posle toga se osjećala mnogo bolje. Sada ona više nije bila mala gusenica. Ona je bila velika gusenica. Napravila je malu kuću koja se zove Čaura. Unutra je ostala dve nedelje. Prolazile su noći i dani. Nakon nekog vremena počela da se pomera. Zatim je napravila malu rupicu, pa još jednu i pop! Kada je izašla napolje, nije više bila velika gusenica, postala je prelepi leptir.